Termin javne politike predstavlja grupu mera države koje daju odgovor na neka od pitanja, a tiču se svih građana radi poboljšanja u oblastima delovanja države, kao što su, na primer, zdravstvo ili školstvo. Ako želimo kvalitetnije zdravstvene usluge usmerene ka samom pacijentu ili želimo kvalitetnije obrazovanje, modernije obrazovanje kako bi imali više šanse da se zaposlimo nakon završetka školovanja. Ili želimo čisti vazduh u glavnom gradu, ili želimo da ne čekamo dugo u redovima, želimo efikasnu javnu upravu, pošto pričamo o reformi javne uprave. Na sajtu Republičkog sekretarijata za javne politike postoji aplikacija u kojoj građani mogu da predoče problem, te nakon toga može da bude ponuđen predlog rešenja. To isto mogu da učine i privrednici. Kada dobijemo inicijativu, mi moramo dobro da je sagledamo, da sprovedemo konsultacije sa širokim krugom zainteresovanih lica, da dobro razumemo problem, jer se kad se dobro razume problem, onda će intervencija koju očekujemo biti adekvatna. Mogu jednostavno da pošalju inicijativu jednostavnim jezikom napisanu, da je potrebno, na primjer, da se uradi reforma u sferi paušalnog oporezivanja ukoliko su u pitanju preduzetnici ili ukoliko su nezadovoljni uslugama javne uprave u smislu pribavljanja određenih dozvola i licenci, mogu direktno da upućuju koje dozvole i licence im predstavljaju problem, odnosno sam taj gubitak vremena, proces koji javna uprava mora da sprovede, njima predstavlja na neki način gubitak. Važnost uključivanja građana naglašava i Branko Radulović sa projekta EU za reformu javne uprave u okviru sektorskog reformskog ugovora. Da bi se zapravo sprečile te pogrešne mere javne politike, da se donose loši zakoni, da se sprovode neke druge mere koje nisu adekvatne, bilo bi dobro da se prikupi što više informacija, da se sagleda zapravo što bolje postojeća situacija, a bez neke razmene informacije to zaista nije moguće. On dodaje da je Evropska unija kroz projekat podrške reformi javne uprave pružila značajnu podršku u domenu poboljšanja primjene zakona o planskom sistemu i dobrom planiranju javnih politika, kao i obukama i priručnicima koji državnoj upravi u Srbiji olakšavaju rad na kreiranju javnih politika da bi odgovarale potrebama građana i privrede.